Bok. Bok. Vidim, želiš biti u formi. Odakle ideš? S akademije. Bio sam na akademiji. Ha, dramskoj. Ma kakvoj dramskoj? Na policijskoj. A što radiš tamo? Spremam se za međunarodni festival policijskih filmova o sigurnosti. Moram biti fit, ja sam im promotor. Šta si ti? Informator? Ja sam promotor festivala. A ja sam tamo glavni glumac. A je li? Ajmo onda najaviti. Ajmo, zajedno. Može. Ajmo, ćemo tamo, ajmo. Ne, ne, ajmo, tamo je publika. Šta ćemo reći? Dođite svi na Blue Carpet. Na Blue Carpet, ajmo. Dođite svi na Blue Carpet. Glasni. Dođite svi na Blue Carpet. Dobro, a? Odlično.